Interesovanje pirotskih učenika za upis u bilingvalno odeljenje ne jenjava. Prošle godine sa područja Pirotskog okruga za polaganje prijemnog ispita za upis u bilingvalno odeljenje prijavilo se 20-ak, a ove godine 27 učenika. Ove godine se prijavilo 27 učenika. Po konkursu u stvari možemo upisati 30 učenika. Mi smo jako zadovoljni odzivom. Od 27 ispitu je pristupilo njih 25. Za razliku od prethodnih godina, na teritoriji čitave Srbije se ove godine ispit odvijao tokom dva dana, tako da su u subotu najpre polagali pismeni deo, a u nedelju usmeni deo ispita. Naravno, bili su ovde i predstavnici Ministarstva prosvete i Francuskog instituta. Mogu onako generalno da kažem da smo jako zadovoljni znanjem koje su učenici pokazali. Zvanični rezultati će biti objavljeni tek 7. juna, ali s obzirom na to da znamo da su i učenici i roditelji i pod stresom i jako zainteresovani, mogu da kažem da svi zainteresovani učenici i roditelji mogu u prostorijama gimnazije svakog dana od 8 do 14 sati da vide rezultate. Krajem marta Pirotska gimnazija je za učenike organizovala i pripremnu nastavu za predmete koje će polagati na završnom ispitu. Prema rečima direktora gimnazije Bratislava Krstića, pripremna nastava za odeljenje za učenike posebnih sposobnosti za informatiku je u toku. Malo se intenzivnije radi i dalje se radi sa učenicima koji se spremaju za ovo informatičko odeljenje. Prijemni ispit će se polagati u subotu, sada 2. juna. Sa početkom u 10 sati u gimnaziji Bora Stanković u Nišu. To je kao i prošle godine za čitavu školsku upravu Niš. Polaganje se odvija u gimnaziji Bora Stanković. Naša škola će i ove godine za sve zainteresovane osmake, a prijavilo se njih 25 za ovo odeljenje, organizovati prevoz. Jedan od naših profesora i nadam se neko od kolega iz osnovnih škola profesora matematike će ići sa decom da ipak tu im se malo nađe, s obzirom da je to zaista stresna situacija za njih. Minulog vikenda na Ruskoj olimpijadi tri učenice drugog i trećeg razreda osvojile su prva tri mesta. Na takmičenju Otvoreno obrazovanje u Srbiji tim Gimpi 2, koji čine dve učenice prvog razreda, osvojio je drugo mesto i dobio drugu nagradu Kinex Robot, paket za izgradnju robotskih sistema za učenje programiranja.